Pozdrav svima, ja sam Ana Milinović, dobrodošli u 6. epizodu podcasta Protos. Odmah na početku ću iskoristiti priliku da izrazim veliku zahvalnost Srpskoj logističkoj asocijaciji na tome što su prepoznali moj rad i na taj način uvrstili me kao prvi glas osiguranja u transportu i logistici u svoje jubilarno izdanje za 20 godina postojanja časopisa i to mi je posebna čast i posebno zadovoljstvo. Tako da još jednom hvala uredništvu kao i svima vama koji nas pratite i omogućavate da se moj glas daleko čuje. Na ovaj časopis možete da se pretplatite na njihovom sajtu Logistika.biz. Sad, pre nego što najavim temu i gosta, iskoristila bih priliku da vas obavestim o tome da samo u aprilu mesecu preko Protos podcasta možete ostvariti 30% popusta na ime kotizacije za učešće u najvećem centralnom logističkom događaju u regionu, a to je upravo 14. godišnja konferencija logistike i transporta, takođe u organizaciji Srpske logističke asocijacije. I popust ostvarujete tako što na njihovom sajtu prilikom prijave u polje komentar ukucate promo kod PROTOS30. Ovo isto važi za sponzorske pakete, više o tome možete takođe pogledati na njihovom sajtu i prilikom prijave takođe u komentar, u polje komentar kucate PROTOS30 kako biste ostvarili popust. Sad, ova konferencija je u suštini osmišljena tako da pokriva ključne oblasti logistike i transporta i podeljena u 4 tipske sesije, a to su transport, intralogistika, automat i farmamat. Pri čemu se transport odnosi na aktualne trendove u železničkom, drumskom, avio-pomorskom transportu i takođe tu ćete uvideti i optimizaciju tokova u lancu snabdevanja, nabavke i proizvodnje. Zatim, intralogistika je fokusirana na skladište i skladišne operacije kroz automatizaciju i digitalizaciju procesa i kroz savremeno upravljanje resursima, dok se automat odnosi na autoindustriju i na logističke izazove u okviru proizvodnje i distribucije autodelova i vozila, a farmamat obuhvata farmaceutske industrije, hladni lanac i tu ćete steći više uvida o inovacijama i u suštini koji su fokusirani na kvalitet i sigurnost u ovoj industriji. Ova konferencija se održava svake jeseni u Beogradu u VIP Crown Plazi. Ove godine 22. oktobra okuplja preko 500 učesnika, 50 izlagača, 40 predavanja, preko 150 B2B sastanaka, panel diskusija, simultanih sesija i tako dalje. Shodno tome pozivam vas da rezervišete svoje mesto na vreme, baš sada u aprilu, do kraja aprila akcija traje. Dođite da se družimo, to je konferencija na kojoj možete da dobijete uvide u to kako funkcionišu savremeni trendovi, kako da čujete nova tehnološka rešenja, da se povežete sa ljudima iz struke, s obzirom da ova konferencija i okuplja lidere vodećih kompanija u okviru lanca snabdevanja. Sada možemo da pređemo na najavu epizode i gosta. Danas pričamo o aktualnoj temi Schengen 90-180 i pritisak koji trpe prevoznici u Srbiji i regionu. Generalno ćemo da prođemo izazove koji pogađaju ceo lanac snabdevanja. O tome pričam sa Slavoljubom Jevtićem, predsjednikom Nacionalne asocijacije špediterskih društava i agenata za transport i logistika u Beogradu. Dobrodošao Slavoljube, dobrodošao u 6. epizodu podcasta Protos. I možda možemo odmah da krenemo da nam objasniš malo detaljnije, čisto za šira javnost da se upozna, čime se bavi Nacionalna asocijacija špediterskih društava i agenata. Nacionalna asocijacija je formirana 2003. godine sa osnovnom idejom da rešava esencijalne probleme naše profesije, tako da trenutno naše aktivnosti se svode u 3 pravca. Znači, jedna je rešavanje sistemskih problema profesije, druga je obuka i obrazovanje naših kadrova, naših zaposlenih, kao i partnerskih kompanija i klijenata, i treći pravac našeg delovanja je izdavačka delatnosti.
Dobro, a kako funkcioniše trenutno transportni sektor u Srbiji i jel možemo da objasnimo šta znači uopšte taj Schengen 90-180 i koje to pritiske sve zapravo prevoznici trpe danas? Pa moramo I da li trpe samo prevoznici? Moramo malo da se vratimo u prošlost, pošto to datira već 13-14 godina, taj propis Evropske unije. Naravno, on je aktiviran 12. oktobra prošle godine i od tada teče taj famoznih 90 dana u 180 dana. Znači, 180 dana konkretno ističe 9. aprila ove godine, znači za manje od 3 nedelje. I nakon toga bi trebalo da bude potpuna primjena toga. Do sada smo imali parcijalnu primjenu i to što se dešavalo sa našim vozačima i problemima koje su nastajali, pokušano da se na nekoliko načina rešava, međutim, praktično sve je to ubrzano negde od oktobra kad su i krenulo u stvari ta privremena isključenja kontrole i privremena isključenja naših vozača. I vi ste tad već počeli da Pa nije tad počelo, znači priprema je počela bukvalno od februara 2024. godine, znači pre malo više od 2 godine. Znači, bili su sastanci sa našim nadležnim ministarstvima i međutim ništa se od toga nije značajno desilo i sada su praktično od oktobra intenzivirani ti kontakti sa Evropskom komisijom i ovih dana bi trebalo da se održi još jedan pripremni sastanak nakon čega će se znati da li će biti eventualno nekakvo produženja tog roka dok se na bilateralnom nivou ne reše problemi sa vizama za naše vozače ili će krenuti aktivna primjena. Ali to, mislim, ukoliko bi bilo odloženo, to bi onda bio odloženo na neki duži vremenski period, jer bilateralni sporazumi zahtevaju... Ako bude odloženo kao što su i neke druge stvari odložene na nivou Europske unije, znači to je od 3 do 6 meseci, ali to je, procenjujemo, nekakav dovoljan period da praktično neke stvari koje su započete oko bilaterala sa okolnim zemljama, pre svega da se nešto reši od toga. To bi onda zapravo bio samo taj uži region, ne bi moglo sa svim. Tako je, znači prema viznoj politici Evropske unije, praktično za ovaj problem koji imaju naši vozači ovde, morali bi da se reše bilateralni sporazumi pre svega sa okolnim zemljama i to da se ide na vizu tipa D, tako da praktično oni ne bi imali nikakvih ograničenja da mogu da rade normalno i po celoj Evropskoj uniji. Mi sada u ovom trenutku imamo situaciju da im, znači, po onim podacima koje ima naše ministarstvo i sa kojima raspolažu naše kolege iz Udruženja Međunarodni transport, to je negde oko 48-49 hiljada profesionalnih vozača, ali na to treba dodati možda 8-9 hiljada vozača koji voze mala vozila do 3,5 tone, koji su isto tako učesnici u transportu i koji transportuju robu po Evropskoj uniji, a svakako tu da može da bude problem i za vozače autobusa i minibuseva koji voze naše putnike. Tako da je to, znači, preko 50.000 verovatno ljudi koji je u ovom trenutku ugrožena. Ali ugrožena je cela naša praktično jedna grana naše industrije. Kičma. A šta se dešava sad, možda možemo malo konkretnije pitanje, čisto me zanima šta se dešava kada kamion dođe na granicu i utvrdi se da je vozač prekoračio broj dana? Šta se dešava s robom, s vozačem, kamionom? Pa, znači, od Nove godine nije bilo mnogo radnih dana. Prvo, da kažem, bio je Božić katolički, pa je bila Nova godina, pa naš Božić, pa naša Nova godina. Pa tako da nešto naši vozači nisu ispucali baš svih tih 180 dana, tako da se vodi računa da se ne šalje vozač koji potencijalno može da bude sa 180 dana da dođe na granicu, odnosno sa 90 dana da dođe na granicu, njega ne bi pustili jednostavno unutra. A situacija koja se dešavala, pogotovo u januaru je to bilo eklatantno, da je dosta naših vozača privedeno, deportovano i da tu postoje veliki problemi, jer u trenutku kada policija neke od zemalja Evropske unije utvrdi da je vozač prekoračio tih 90 dana, jednostavno se privodi se, daje se nalog za deportaciju, o trošku kompanije on se vraća u matičnu zemlju, znači u Srbiju, daje mu se zabrana neka ulaska od, ne znam, 2, 3 ili 5 godina kako ko odredi.
i praktično onda mora da se pošalje drugi vozač koji će da dođe kod policije tamo da pokupi dokumenta, ključeve, a inače vozila se ostavljaju na nečuvanim parkinzima, nebranjena, tako da može da dođe i do dodatne situacije da roba nestane, znači opet problem koji u startu može da eskalira i da se desi svašta sa tom robom. A na koji način uopšte firme, pošto pretpostavljam da nije to ni rađeno do sad, na koji način oni uopšte kontrolišu broj dana provedenih u inostranstvu? Pa znaju oni po pasošima, znači mora svaki vozač zna koliko je otprilike vremena proveo na teritoriji zemalja Evropske unije. Ali ne postoji neki sistem pa možda neko velikih uveo taj sistem i da vodi, da kontroliš, ali stvarno nisam čuo, mislim, to se ručno još uvek paušalno vodi, da. Da, takva evidencija. Olakšavajući okolnost što naši kolege vozari iz Vojvodine, imamo vozače koji imaju hrvatske, mađarske pasoše, pa onda oni su praktično oslobođeni svega toga, ali to je nedovoljna količina, to je nekoliko procenata od ukupnog broja vozača koji apsolutno mogu da rade normalno u ovom trenutku ovde. Jasno, a da li postoji mogućnost da nam uđu strani prevoznici na tržište i da... Strani prevoznici mogu uvek da uđu, znate, mi smo u principu, naši prevoznici su masovno radili transporte pre svega zbog izvoza iz Srbije, drugo zato što smo cenovno mnogo bolje nego strani vozari. Drugi problem predstavlja u stvari to čekanje na granicama ovde, tako da strani vozari zbog toga nemaju preveliki interes, ali ako dođe do toga da naši vozači ne mogu da rade, znači apsolutno verovatno možemo da očekujemo priliv stranih vozara koji će doći ovde da pre svega kod stranih kompanija njihovu robu uzimaju i da vozi. Da, to je i poznato, to sam baš i htela da vidim kako uopšte funkcionišu sad fabrike u Srbiji koji imaju po svetu svoje matične kompanije, posebno kad su u pitanju autoindustrije, na primjer, i gde je veliki problem to stajanje proizvodnje. I svi oni negde u ugovorima imaju klauzule da ako nemaju obezbeđen kamion od svog dobavljača, da mogu da angažuju svog prevoznika, koji je troškovi su dosta veći i skuplji. Pa obzirom da se ti baviš osiguranjem ovakve stvari kao što je blokada granica, ne znam da možemo da podvedemo pod višu silu, što kažu da nekog oslobođa od to ugovorne odgovornosti, ali u principu... Možda pod ratni rizik. Da. Pa, ne znam. To je više dostava osiguravača. Da, dostava možda osiguravača, ali u principu, apsolutno, proizvođači, odnosno vlasnici robe imaju pravo da angažuju i strane vozare ovde, samo što se njima to do sada nije isplatilo i što smo mi konkretno obavljali, odnosno naši prevoznici su obavljali dobro posao za njih, tako da nije bilo ni potrebe za takvim nečim značajnijim. Oni sad najavljuju i ove blokade 19. aprila, ukoliko se prevoznici najavljuju, ali po mom mišljenju to i sa ovog sad aspekta kad pogledam i nema nekog efekta. Pa blokada je u principu najavljena za 14. april. 14. da. Znači 9. aprila ističe taj prelazni rok tih prvih 180 dana, znači aktivna primjena se očekuje od 10. aprila, obzirom da je to petak, da je kod nas je veliki petak, znači Vaskrs je 12. 13. je neradni dan, znači objektivno to može se očekivati da ta blokada krene 14. Odmah nakon primjene. Međutim, pitanje je da li će biti blokade iz prostog razloga što se očekuju do tog perioda nekakve informacije od Evropske komisije, da li postoji mogućnost da se možda primjena odloži na neko vreme dok se ne uradi ti bilateralni sporazumi sa okolnim zemljama. Mi imamo najavu, recimo, premijera Severne Makedonije da će oni imati bilateralne dogovore sa, pretpostavljam da je to u pitanju sa Bugarskom ili i sa Grčkom za njihove vozače, ali to opet neće mnogo da pomogne, jer nema mnogo transporta između Makedonije i Bugarske i Grčke. Znači, on jedino bi u tom slučaju, recimo, makedonski vozari mogli preko Bugarske da idu, pa preko Rumunije i tako dalje, što je mnogo dalje put i duži i naravno bit će skuplji transport i tako dalje. Tako da to nikome ne odgovara. A sad, uopšte, koje su alternative, na primjer, sad mi ne znamo šta će biti to sa Evropskom komisijom, da li su alternative otvaranje firmi, jer zemlje neke sigurno priznaju licence naših vozača,
Jel tu postoje neke opasnosti i odliva na kraju krajeva? A postoje opasnosti odliva, znači mi imamo, naši profesionalni vozači imaju licence koje važe na teritoriji cele Evropske unije, ali i neka druga dokumenta koje imaju neke zemlje priznaju ovde, tako da može to da se uradi. Recimo, kad smo imali blokadu u januaru, pošto je bilo nekih urgentnih roba da se voze, znači dosta je aktivirano, izvinjavam se, čarter letova, tako da su što na putničkim, što na čarter avionima, znači sve robe koje su bile hitne su praktično otpremljene iz Srbije i naravno dopremane neke... Čarterima? Čarterima, sve čarterima išlo? Pa nije sve išlo čarterima, ali je dosta toga što je bilo hitno, urgentno i moglo da trpi cenu, išlo čarterima. A za koje industrije, na primjer? Molim? Za koje industrije, na primjer, se čarteri koriste više? Nebitno, znači od farmacije do industrije delova koje radi za... Mislila sam u ovom konkretnom slučaju šta je bilo isplativo ići čarterom, pošto... Pa isplativo ili neisplativo, ako imate nešto što je hitno, morate da platite, tako da bi došlo to. Umeđu vremenu imamo i situaciju jednu da je jedna austrijska kompanija praktično počela da organizuje intermodalni transport od Luke Novi Sad, odnosno Luke Depar World iz Novog Sada do mesta koje se zove Herne, koje se nalazi u Rurskoj oblasti, gde se koriste poluprikolice, kamionske poluprikolice, specijalne namene, takozvana Huckepack B tehnika i gde praktično one intermodalnim vozovima se prevoze na relaciji ka jednoj ili ka drugoj destinaciji i praktično se samo tegljači ovde koriste za dostavu te robe. Znači, to je jedan od načina kako može da se radi i to je, da kažemo, jedan dobar način gde se prvo postavlja dobro tranzitno vreme, jer ta ograničenja koje postoje na putu, na drumu, ne postoje na železnici. Drugo, opet imamo značajnu uštedu i CO2, tako da su neke procene da čak, 75-80% CO2 se manje štedi kad se koristi intermodalni transport. Inače, to je trend ne samo u Evropi i u svetu da se što više koristi intermodalni transport. Problem naš je što mi nemamo dovoljan broj intermodalnih jedinica, znači sem nekih kontenera, pa nismo u mogućnosti da tako neke stvari organizujemo. Neke naše kompanije su to pokušale, ali to još nije dostiglo jedan nivo da može da bude ozbiljna alternativa klasičnom drumskom transportu. Jasno, a koje su to eventualno otežavajuće okolnosti koje sad u celoj ovoj zbrci zapravo prolongiraju ceo proces neke, kad smo nešto pričali, znam da ste spomenuli provere što sad primenjuju određene zemlje za, na primjer, ambalažu, za palete, pa to dodatno usporava ceo proces. To su nekakvi propisi koji se, da kažemo, s vremena na vreme uvode. Znači, imali smo sad propis jedan da je neadekvatna ambalaža bila, znači transportna ambalaža, pričamo o paletama koje su na neodgovarajući način bile obeležene, tako da smo imali značajno vraćanje vozila sa granica i mi smo intervenisali na zahtev Ministarstva poljoprivrede kod naših članica, kod prevoznika i kod izvoznika da vode računa o tome da se takve stvari ne rade. Drugo ograničenja koje se dešavaju su, da kažem, na nekom nivou za koji smo se mi mesecima unazad, možda čak i godinu dana unazad pripremili, to je uvođenje nekih novih pravila koje diktira Evropska unija, znači to je pre svega tranzit NCTS 6 koji je krenuo od 18. februara sada u Mađarskoj, primjena ICS 2 sistema, znači to su sve neke dodatne stvari. Šta to podrazumeva? Pa to podrazumeva uglavnom papirologiju i da se na određeni način dostavljaju informacije o robi koja izlazi iz Srbije. Ne misli se tu samo na Srbiju, znači to sve važi za sve zemlje koje su izvane Unije, znači mora da se podaci o robi koje se nalazi u vozilu, u vozu ili trenutno, pošto je za pomorski transport važi to pravilo već 2 godine, mora da praktično carina susednih zemalja dobije najavu minimalno sat vremena pre dolaska vozila, da bi mogli da oni izvrše upoređenje, da dostave informacije gde već treba i da možemo da uđe. Tako da mi smo to na vreme ispratili, našim članicama smo obezbedili i dodatne neke seminare i obuke, čak su i napravili neko od njih i kupili softver i sad jedna domaća kompanija radi softver za to, tako da u principu mi smo sve to ispratili i što se tiče naše delatnosti, apsolutno nema sad nikakvih problema i čekanja ovde na granicama.
Da, a kako sad, to nema u vezi toga, a kako generalno cijelu ovu situaciju mogu da preguraju manji prevoznici i da li uopšte mogu sad ovaj deo da prevaziđu nekako? Da, ako gledamo prošlu godinu i ovu godinu, generalno svi prevoznici rade na, što bismo rekli kolokvijalno, na ivici žileta. Znači, to je sad trenutno da se popunjavaju troškovi, da se obezbeđuju plate, da se obezbeđuje tehnička ispravnost vozila, o nekoj dobiti, mislim da u nekom narednom periodu nećemo baš imati mogućnosti previše da vidimo o tome. Ali bitno je da naše firme opstanu, mi imamo čak i neku situaciju ukrupnjavanja na tržištu, da neke firme se prodaju, jer jednostavno ljudi nemaju više mogućnosti, vremena, volje, snage ili bilo čega drugog da praktično posluju pod ovakvim uslovima na tržištu i onda jednostavno kao rešenje nađu to da prodaju firmu nekom ko je zainteresovan da to širi i da radi dalje. Da, i to je jedna od opcija. Da, i to je jedna od opcija, da. Koja nije baš poželjna za ljude koji imaju firme, ali da, bit će i toga. A kakav uticaj na sve ovo ima država i da li ima uticaja i kakva je podrška uopšte i kako se rešava ova sad situacija? Da kažem, razumevanje u državi postoji, ali postoji neka, da tako nazovem, neka vrsta neažurnosti, da smo malo zakasnili sa svim ovim procesima ovde i da praktično država bi malo trebala da da gas sada ovde i da pomogne da ne dođe do praktično kolapsa cele jedne industrije. Da, mada u svim raznoraznim događanjima ne znam koliko dolazi do izražaja sada ovi problemi, da li blokade možda to više dižu na neki ozbiljniji nivo ili bi se time bavili i bez blokada? Pa država se time bavi i bez blokada ovde, ali praktično blokade su jedan od načina da se pokaže pre svega birokratiji, evropskoj birokratiji, da problem koji postoji mora da se reši na jedan uređen način, znači koji će da odgovara i njima i koji će da odgovara nama, znači ne može da odgovara jednoj strani. Mislim da je to pravi cilj blokada bio da se njima pokaže, a ne našim vlastima. Da li se to uopšte i postiglo sad ovim prethodnim? Pa da vam kažem, kad je počela priča o svemu tome, ja sam mislio da će malo velike kompanije, evropske i svetske koje rade u Srbiji, da iskažu svoje nezadovoljstvo, da kažem time, jer praktično i oni će da gube u celoj ovoj priči ovde i to se zaista desilo. Međutim, evropska birokratija nije reagovala baš na adekvatan način, tako da mi smo računali na situaciju da, obzirom da i Turska ima isto takav problem, da oni ipak imaju najveći broj vozara i vozača, da će oni malo da guraju, ali ispade da praktično svako za sebe pokušava da rešava taj problem ovde. Tako da ćemo i mi morati verovatno da rešimo taj problem sad sa nekom od susednih zemalja. Pretpostavljam da će to biti Mađarska i Hrvatska prva, Rumunija, Bugarska i da onda na taj način naši vozari steknu praktično tu licencu da mogu da nastave da rade, odnosno da dobiju adekvatnu vizu da mogu da rade. Da, vi kao asocijacija imate inicijative i predloge prema državi. Pa i mi imamo inicijativu i kolege koji praktično vode ovu celu priču iz asocijacije, odnosno udruženja Međunarodni transport, gde je više od 1100 vozarskih kompanija je kod njih. Oni, da kažem, su najpogođeniji time i oni najviše vode računa o tome, a mi dajemo, da kažem, nekakvu logističku podršku koja pomaže s njima. Evo, mi smo u procesu slanja pisama i dogovora sa našim granskim udruženjima u okolnim zemljama, pre svega sa Mađarima sa kojima imamo izuzetno dobru saradnju i pokušavamo kolegama iz našeg okruženja da objasnimo ako se dođe do blokade da će i oni biti u problemu. Znači, ni oni neće imati posla, ali nećemo ni mi imati posla. Tako da moraju oni malo da pripomognu kod svojih vlasti da se taj problem, da kažem, na neki način detaljniji, bolje objasni Briselu, a da bi se praktično možda eventualno produžio taj rok za uvođenje, a onda da se kasnije na bilateralnom nivou sa tim zemljama naprave dogovori i da mogu normalno svi da radi i da posluju. Naprave konkretne rešenja.
A šta je li imamo još neke rešenja koja ste vi kao asocijacija promatrali vezano za, na kraju, ukoliko mi ne budemo dobili ovo prolongiranje, pored ovog što ste spomenuli, železnice, čarteri, ili imamo tu još... Pa železnice i čarteri apsolutno to ne mogu da probiju. Znači, ako ne dođe do nekakvog dogovora ili do prolongiranja tog termina uvođenja praktično viznih ograničenja, mislim da će svi naši biti prinuđeni da se uradi blokada jedna ponovo i da se... Ali to neće biti dobro ni za nas, ni za Evropu, ni za kompanije, ni za koga. Tako da se nadamo da... Da će se naći neki zajednički interes. Pa da će biti, da kažem, svesti u Evropskoj komisiji da praktično, znate, po viznoj politici oni ne mogu da daju nikome naređenje, ali mogu da daju neku vrstu preporuke da se to uradi i da se na taj način sve to reši sa tim radnim vizama praktično. A je li ima još nešto što bi se istekli sad za ovu temu što smatrate da je važno? Pa ja sam zagovornik da se transeuropskom transportu što više koristi intermodalizam, iskreno da budem. Znači da se sem ovoga trenutno što imamo ovde da se koristi više konteneri, da se koriste izmenljivi transportni sudovi, da se koriste kao što se sada koristi na ovoj relaciji te poluprikolice, specijalne namene, ali u principu mislim da je to neko rešenje koje može da dovede do kraja. Znate, po praktično intermodalizmu vozila za dostavu treba da se koriste samo first mile, last mile. Znači, sve između treba da radi železnica. Znači, pričamo od tranzitnih vremena, ekologije, zaštite, zagušenje i tako dalje i tako dalje. Tako da tih problema ne bi trebalo da imamo. Znači, mi imamo sada dovoljan broj kontejnerskih terminala u Srbiji. Ovde postoje neka ograničenja koje se tiču inspekcijskog nadzora, ali mi smo u postupku da se i to reši ovde i već će nekoliko terminala biti narednih mesec, dva pripremljeno da će moći direktno da se upućuju na te terminale intermodalne jedinice koje imaju isto fitosanitarne, zahtevaju praktično fitosanitarne preglede i da se to ne radi na granici, da se ne gube vremena i tako dalje i tako dalje. Tako da ćemo videti šta će se svega toga desiti. Inače, mi smo ovaj problem delegirali. U maju mesecu će biti jedan kongres u Bukureštu koji je u organizaciji SEFA, to je Udruženje nacionalnih asocijacija jugoistočne Evrope, od Ukrajine do Italije, pa nazad do Turske, znači 18 zemalja. Mi smo za taj kongres delegirali praktično tema da bude EES, pa se nadamo da ako sve bude u redu sad u aprilu, bilo produženje, bilo na neki drugi način da se uspostavi normalan rad, da ćemo tamo pokušati da prenesemo detaljne informacije šta se sve dešava iz prostog razloga jer će tamo biti delegati iz Evropske unije, a i bit će sva evropska udruženja, između ostalog i Klekat, koji je, ajde da kažem, pandan neke evropske Fijate i sama Fijata, znači imat ćemo tamo sastanak Fijate, znači to je najveće špeditersko udruženje na svetu, čija dokumenta priznaju Ujedinjene nacije i čiji smo mi članovi i mi ćemo pokušati preko njih da kažem, da prenesemo poruku da na neki način rešimo taj problem ovde i da se uspostavi normalna komunikacija i normalan rad naših kompanija. Jasno. Lepo. Onda vidjet ćemo neko naredno vreme šta će tu da se izdešava. Hoćemo da spomenemo obuke, edukacije koje držite u okviru asocijacije. Da, obuke i evo, ja mogu za vaše gledalce da pokažem evo, ovo su dva neka poslednja naša izdanja, znači ovo je transportni priručnik gde su naši stručnjaci, to je 17 autora ima, praktično su uradili sve što je bilo potrebno, znači priručnik je namenjen našim mladim kolegama, namenjen je studentima, namenjen je našim partnerskim kompanijama i namenjen našim klijentima, da mogu da nađu pravovremene informacije ovde. Ovo je
šestomesečni rad 17 autora i mi smo to napravili praktično da bi smo na neki način podigli nivo znanja i obrazovanja u našoj branši. A ovo je jedna stvar koja možemo da se pohvalimo, Istorija srpske špedicije, prvi deo koji je izašla pre, evo sad će biti 2 godine. To je jedno delo koje je profesorka Đurđica Stojanović sa Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu uradila. Znači, zajednički je bio poduhvat, ona je bila nosilac tih aktivnosti i autor i ovo je rad na ovoj knjizi je trajao 3 godine. I možemo da se pohvalimo da smo mi prvi u Južnoj Evropi posle 100 godina napravili onako nešto. 923. su napravili kolege iz Mađarske, ali to je bilo na nekom roto papiru, 38 strana. Mi smo sa 400 i nešto strana napravili onu monografiju koja je izvrsno primljena i kod nas i u svim okruženju našom. Niko nije verovao da mi to možemo da uradimo, a inače od strane Ministarstva nauke je proglašena za monografiju od Ministarstva nauke i tehnologije proglašena za nacionalnu monografiju. Tako da, eto, imamo malo i mi čime da se pohvalimo. Pa i treba. To je svakako isto korisno za ljude i čak i one koji ulaze u ovaj posao. Pa znate kako, mi kulturu sećanja moramo da negujemo, pokušavamo i na ovakav način, znači da pokažemo da nismo baš ono što bismo rekli kolokvijalno opet tikva bez korena, i da mi dosta znamo, umemo i tako dalje, jednostavno imamo neke stvari koje nas limitiraju, ali trudimo se da držimo korak sa svima u svetu i mislim da to uspešno radimo. Da, vi se uspešno borite sa tim. Ništa, meni je samo na kraju još ostalo da se zahvalim na gostovanju, da, eto, bit će prilike opet da se možda sastanemo ako se ova tema produbi. Možda će i da se reši. Da, ja zahvaljujem na pozivu, a hteo bih nešto da kažem, nešto što piše na našem sajtu, jedan moto, kaže logistika pokreće život, a mi pokrećemo logistiku, tako da... Odlična poruka za kraj. Za kraj. Hvala i vama koji ste nas pratili, nastavite sa tim, zapratite nas na YouTube kanalu Protos Podcast, takođe Instagram stranici Transport, _rizik, -osiguranje i TikToku Protos Podcast. Za sva eventualno pitanja, sugestije, preporuke, gostovanja možete pišete direktno meni na mail ana.milinovic@protospodcast.com. Do sledeće epizode, vidimo se.